Prva tema kojom se jutros bavimo jeste epidemija respiratornih virusa među decom. U Severnoj Srbiji, u Vojvodini, raspust je produžen, i to čak i za vrtiće, do 21. februara. Da li će biti produžen raspust u školama, zvanično ćemo znati za centralnu Srbiju i Beograd do kraja nedelje. Šta o tome misli gradski sekretar za obrazovanje i dečju zaštitu Slavko Gak? Saznajemo sada. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da li biste podržali da raspust bude produžen zbog epidemije gripa? Svako bi podržao svaku odluku koju donesu nadležne institucije za to. Mi zaista, kada je grad Beograd u pitanju, pomno pratimo celu situaciju, čekamo nadležne institucije da kažu u kojem smeru ćemo ići dalje. Koliko takva odluka bude, mi ćemo odmah reagovati takvo rešenje kao lokalna samouprava doneti. Nema tu puno razmatranja. Smatramo da ukoliko dođe do toga da će to svako biti opravdano. Vojvodina je juče takvu odluku donela. Oni su u ponedeljak krenuli, razlikuju se negde kalendari. Oni su krenuli u ponedeljak, su išli, pohađali nastavu, juče su doneli takvu odluku. Verujem da će se tako nešto zaista doneti i za centralnu Srbiju, za grad Beograd, i da ćemo biti u prilici da deci produžimo raspust, a da na taj način sprečimo eventualno širenje ovog virusa, gripa i sve ostalo. Ima nekoliko virusa koji paralelno idu, neće sigurno biti zatvoreni vrtići u Beogradu, ne brinite se, sigurno mnogo vaših pitanja da li će biti zatvoreni, to se nikada u istoriji desilo, niti će se desiti, naravno, ali... To se zaista nikad nije desilo, Vojvodina je to uradila, ukoliko smo dobro videli juče iz medija, Beograd sigurno takvu odluku nikad nije donio. Apsolutno, to je zaista 60.000 dece od godinu do 6 uzrasta, ta deca nemaju sa kim da budu kući, ne mogu da budu sama, to bi zaista bio veliki kolaps. Verujem da takvu odluku nećemo donositi. Nadamo se nikad u Beogradu, da. Dakle, 60.000 dece u beogradskim vrtićima, ali ajde malo da se posvetimo i zaposlenima koji o njima brinu. Oni su jednako važni, ako ne i važniji, deca prolaze, oni ostaju tu po nekoliko decenija. Neki su bili godinama pod različitim vrstama ugovora. Vi ste odlučili da zaposlite 1200 novih radnika. Za stalno, ali tako? Jeste, mi smo u toku 2019. godine u stalni radni odnos primili oko 200 ljudi u predškolskom obrazovanju. Sada smo, zahvaljujući vladi Republike Srbije i komisiji i njihovom razumevanju, zaista dobili mogućnost da novih 1200 ljudi prevedemo u stalni radni odnos. To su ljudi koji su više od godinu dana radili u stalnom radnom odnosu, u odnosu na određeno vreme, na povremene poslove, tako da sada ćemo negde oko 1200 ljudi, to je bilo na komisiji 28. januara, vlada Republike Srbije nam je to odobrila i ovim putem zaista želim da im se zahvalim na razumevanju, jer na taj način ćemo tim ljudima zaista poboljšati životni standard, dati jednu određenu sigurnost, a oni će svakako nastaviti svoj posao da rade profesionalno kao što su radili i u prethodnim godinama. Jeste li spremni za novi ciklus upisa u vrtiće? To će sad biti na proleće glavna tema u Beogradu. Pa ja moram da vam kažem da od 2017. godine, kada sam dobio mogućnost da rukovodim sekretarijatom za obrazovanje i dečju zaštitu, ove godine na jedan drugačiji način da očekujem taj upis. Zaista je pritisak na grad dosta manji. Negde skoro 78.000 dece imamo danas u predškolskom obrazovanju. Prešli smo tu, da kažemo, magičnu cifru davno, 70% dece tog uzrasta koje je strategija ministarstva propisana do 2025. Grad Beograd je po tom pitanju uradio zaista mnogo. Kroz širenje kapaciteta državnih vrtića, takođe i kroz saradnju sa privatnim vrtićima, mi u sekretarijatu najbolje znamo i ljudi koji vode predškolske ustanove koliko se pritisak na predškolske ustanove i na sekretarijat smanjio. Očekujem da to u aprilu mesecu, kada bude konkurs, bude zaista na mnogo nižem nivou nego što je bilo u prethodnim godinama. Znači više mesta, manji pritisak? Tako je. Pritisak je apsolutno manji. Tu nemam dilema. Manje liste čekanja. Evo sad u martu će biti već 3 godine na čelu sekretarijata za obrazovanje i zaštitu i vidim da je pritisak manji. Ove godine očekujem da, svake godine smo imali negde oko 20.000 prijava, očekujem da to ove godine bude manje, a samim tim i će pritisak. A vidjet ćete da će tako biti. Mi smo obećali da će grad biti grad bez liste čekanja. Danas smo u situaciji da sva deca čiji su roditelji u prioritetu, a pričamo o situaciji da su dva roditelja zaposlena, samohranim roditeljima, deci iz svih kategorija, svi, ali bukvalno svi mogu da pronađu mesto u predškolskim ustanovama. Saradnja sa
privatnim vrtićima se nastavlja. Grad ima dovoljno novca u budžetu. Prošle godine smo odvojili gotovo 4 milijarde za subvenciju i za boravak dece u privatnim predškolskim ustanovama. Roditelji koji tu subvenciju koriste najbolje znaju koliko im je ta pomoć značajna, a ja mislim da ne postoji grad u ovom regionu sigurno koji je tako konkretnu pomoć dao svojim građanima. Ajde malo da pričamo i o školama, zato što mislim, daj Bože da vaš sektor bude najopterećeniji. Rodilo se oko 480 beba više prošle godine u Beogradu i vi ćete imati to što se pritiska tiče potrebe verovatno i za novim školama i za novim vrtićima. Vidite, mi zato pokrenuli smo sa direkcijom za gradsko građevinsko zemljište, mi gradimo trenutno 17 novih predškolskih ustanova, 4 predškolske ustanove se trenutno projektuju i u roku od narednih mjesec, dva dana će krenuti izgradnja. To je jedan vrtić u Mile Zakazića na Čukarici, jedan je na Bežanskoj Kosi, mjesec zajednica 3, jedan je u Novogradskoj Zemunu i jedan je u Brenovcu, to su prvo 4. Posle toga će se graditi 4, jedan je na Voždovcu, Paliluli, Zvezdari i jedan u Rakovici, tako da grad Beograd intenzivno radi na tome da širi kapacitete državnih, dovoljno novca odvajamo za saradnju sa privatnim vrtićima. Danas imamo gotovo 400 privatnih predškolskih ustanova na teritoriji grada Beograda, a verujte mi, pre nego što se odluka donela za subvenciju i boravak dece, za subvenciju boravka dece u privatnim predškolskim ustanovama, to je bilo negde oko 40, znači negde oko 350-60 privatnih predškolskih ustanova se samo otvorilo. Nastavljamo da taj sektor širimo i da na taj način što veći broj djece obuhvatimo predškolskom obrazovanju. Ovako, u poslednjih 6 mjeseci, koliko čuvam Viber, 22 poruke smo dobili od različitih ljudi koji su ponavljali u vezi sa školom u Leštanima. Kad je bio obilazak, vi ste bili na licu mesta, onda smo saznali te dobre vesti, tako da će 1. septembra škola biti otvorena za učenike. Kako idu radovi? Moram da, meni je drago da je prošle godine gradonačelnik obišao te radove, prosto da se uveri i da vidi da radovi teku po planu. Bilo je tu puno zloupotrebe kada se srušila stara škola koja je sagrađena 79. godine. To je bila jedna baraka. Ja mislim da je to bila najneuslovnija škola. I onda se tu pojavio neki spin u javnosti, pogotovo ljudi koji su želeli da neke jeftine političke poene prikupaju, ljudi koji su opozicijani, da kažemo, lideri danas u Srbiji. Oni su pričali da ćemo mi tu sagraditi kompleks grada, da se ta škola nikad neće sagraditi, da danas kada se gradi ta škola nema ih nigde. Gradimo je negde već duže se malo čekalo, to je bilo problem, da. Ta parcela je bila puna, na samoj parceli je bilo puno problema. Vlasničkih problema, denivelacija zemljišta, sve se to negde uskladilo sa pravilnikom, sa protivpožarnim zahtevima. Znate, morali smo u jednom delu da menjamo projekat da bismo obezbedili da protivpožarci mogu sutra da daju saglasnost. Naprosto vozila u slučaju nekog požara, nešto moraju da imaju čitav krug te škole da bi deca bila bezbedna. Tako da, urađeno je sve po najvišim standardima, to će biti sigurno možda i najlepša škola u Beogradu. Građani su nam verovali, ja im se ovim putem zaista zahvaljujem. Mi ćemo tu školu završiti već negde krajem maja, u toku leta ćemo se baviti time da oprema i da sve dozvole budu spremne za 1. ili 2. septembar i možemo svi zajedno da odemo 2. septembra da se uverimo da će ta škola već svakako... Ajmo i pre da je običemo, da vidimo kako ide. Ja sam apsolutno za. To nije jedina škola u kojoj se radi, ili tako? Rekli ste na vrtićima koliko se radi, šta se dešava u školama, još neka investicija? Grad Beograd je pokazao odlučnost i pokazao da mu je sektor obrazovanja možda i najbitniji sektor u gradu. Mi smo ove godine gotovo 25 milijardi dinara opredelili za sektor obrazovanja dječje zaštite. Naprimer, menjao se zakon o glavnom gradu i promenio se statut grada Beograda. Sada su mnoge nadležnosti, neke se vraćaju na grad, pogotovo kada je tekuće održavanje predškolskih ustanova. Znate, bilo je tu zaista u prethodnim godinama puno problema. Neke opštine nisu odvajale zaista ništa, ali bukvalno kad kažem, imali su nule na... Stavka obrazovanja je bila nula. Tako. Grad je tu uvek, vidite, kada se problem dogodi, i sam sam
morao tako stvari da uradim kad se problem zavodi, mi smo te probleme sa nivoa grada rešavali. Sad smo to vratili pod okrilje grada Beograda i evo, sve što se u predškolskoj ustanovi iskazalo, na primjer za tekuće održavanje, a to je, ako mi verujete, negdje oko 5 miliona evra, 500 i skoro 80 miliona dinara. Grad Beograd je predvidio budžetom za 2020. godinu. Sam novac smo obezbedili. Također, sve potrebne pare za investicije, kada su pitanje škola, imamo dosta problema i to nije tajna. Imamo dosta problema sa osnovnom školom koju treba da gradimo u Mirjevu. Tražimo, ostalo je još, tu je bilo gotovo 30 vlasnika na toj jednoj parceli, ostala su još 3 vlasnika koje treba da rešimo da dobijemo kompletiranu parcelu, da namirimo, možemo da započnemo projektovanje i da gradimo i tamo novu osnovnu školu, jer je zaista tamo potreba. Pavle Savić ove godine bila škola sa najviše upisanih prvaka. To vam je dovoljan pokazatelj, či trenutno imamo potrebu za jednu školu u Mirjevu i na levoj obali Dunava. Tako da, radimo zaista puno novca, hvala, zaista moram se zahvalim i ljudima koji vode grad Beograd, jer prepoznaju koliko je ovaj sektor bitan, sve što smo tražili, zaista smo dobili, naše je samo da taj budžet potrošimo i da ga na što bolji način uložimo i da to zaista građani, a pre svega deca, vide da im uslove kojima borave u školama poboljšamo. Kad ste zadnji put bili u bazenu? Vidite da vam kažem jedan stvar, odem nekad na Tašmajdan, ali kod mog prijatelja, direktora Milana Novića, pogledam bazen, šalim se malo, volim da odem na bazen i danas, ponekad, kad imam vremena. Ređi rekreativno. Tako je, to mi je rekreativno, tu se najbolje osjećam nekako da prosto... Da, opet onih 29 golova, to je to, to je istorija. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Čulite, pokušavamo da saznamo pre svih drugih da li će biti produžen raspust u centralnoj Srbiji, uključujući i Beograd, gradski sekretar za obrazovanje svakoga kaže da bi to, ako pre svega nadležne medicinske službe procene, mogla biti dobra odluka. Samo 4 radna dana su u stvari u pitanju sledeće nedelje, dakle ništa se kapitalno neće desiti ako deca još malo duže ostane, ne bi li se prekinula epidemija gripa. Hvala mnogo, Slavko, idemo ponovo u Zemun.